ceo svoj vijek da živim stoku, koze, ovce, krave, ne znam šta sve nisam držao, telilo, jagnilo, šta znam. Jedno, sad koza mi se ojadila prije dva dana, dvoje ženski jaradi, jedno normalno, jedno dve noge. Ma da je to od Boga dar neke moje, mene posla ili Allah zna. I sad, ono normalno, doji normalno, sve, ali jedino što ima dve noge. Dva dana, tri smo ga hranili pod kozom. Ja bi stavio ruku od ozdoj, hrani ga pod kozom, ono normalno, sve, ja si sad. E sad, koza osjetila neki miris ili otuđila ga i Boga, sad ja Bog zna. Ne prima ga? Neće da ga primi više, nego ga hranim iz Bemke. Ja razmišljam nešto, kad hoću da spavam, ne mogu da spavam, nego moram prvo da odem da ga nahranim, jer mi je žao da bude glavno, da bude druga noć. I čisto njega nahranim, pa dođem i kući. Jeste razmišljali da ga uzmete ovdje u sobu da ga gajim? Ja sad razmišljam da ga dovedem kući, neki paket, nešto da mu napravim. Kad bi je odraslo, šta da radim sa njim? I kako bi ga to, da hoće neko doći od nadležni, da ga ispita, da vidi uzrok čega. Pa i da im ga poklonim. Pa i da im ga poklonim ako treba, i da im samo da ga ispita, da uzrok toga.